Ja sam veoma ponosan na naše devojke, kako su predstavile naš grad i našu tradiciju. Takmičenje se odvilo online, tako da nisu putovale, jeli? Zdravlje Bože, kada se smiri sva ova situacija, nadamo se da ćemo i otići. I oni su sa našim tradicionalnim pesmama osvojili tu drugu nagradu. Veoma sam ponosan zato što kada između 3.500 ansambala vi dobijete drugo mesto, mislim, ja, to je stvarno nešto.